Gde si, pećinski čovek? Ajde, ne kome je balaš tu, ajde, mani, pišeš gluposti tamo. Ne, bro, vi tvoji pišu gluposti. Ajde, ne, mani. Pa kak vođe vodiš tamo, pa gdje ložeš? A? Pa što nisi u pećinu? Pećinski čovek u centru grada. Će te razotkriju da lažeš, da, da. Laži i dalje, samo laži.